Slike užasa iz starog Slankamena. Da li je ovo zlatno doba? Dok se vlast hvali novim fasadama i stadionima, naši roditelji u bolnicama umiru vezani za krevet. Ovako, evo tata, evo ovako drže mog oca. Mi se nalazimo u starom Slankamenu. Vidite da su mu vezane i noge i ruke. Može ovako, pogledajte ruke na ruke. Pogledajte, još gore mi je stavim. I to ispovređivanje. Evo pogledajte. Pogledajte ovo. Čekaj se. Evo, nisu mu davali da jede. Znači, govorili su da jede na kašiku, da pije. Eto, zato sam mu sve dobro. Ja više držim ja. Držimo zajedno. Držimo tata zajedno. Ruke su mu ovde modre. Evo ovde. Polako, polako. Polako. Evo ovo. I na ovo mu je bila dnevna doza vode. Evo ovako, pogledajte. Ovo nije ni za bebu, beba ne pije ovoliko vode. I ovde je jedan špric i ovde. 2 puta 1.